pas. Non. Poštovani prijatelji, moje ime je Dragan Jovanović, a vi gledate Fula.info. U okviru našeg programa imamo i gusle i nošnje. Sada imate priliku da čujete ove gusle koje su upravo prodate, ali to je znači u toj kategoriji profesionalnih gusala, te vrste, te izvedbe, da vidite koje je u stvari, da kažem, kvalitet zvuka, instrumenta i kod guslanja. Uživajte! Evo, možemo li pokazati kako izgledaju. I gudalu. To je znači konska laka. Konska laka, na, tako je. Na gudalu. Na guslama je najlon. Na guslama najlon, tako je. Tako je. I evo sad da čujemo. Evo sad ćemo možda čujemo kako zvuči. Tako je. Jako dobro. Evo, može ako hoće i jače, znači zategne se. Može. Malo jače struna i ona će da sviraju, znači jače.